Danas je test, kao što znate. Jeste li naučili? Ne. E, hajmo sad sve stvari na sredinu. Neću da vidim ništa ispred vas. Prvo napišite svoje ime i prezime. Idemo, prvo pitanje. Šta je ćelija? Drugo pitanje. Od čega su građene ćelije? Edine, šta to radiš? A nemojte, nastavnice, molim, a sam sam ti uzeti gumicu. Tražiš gumicu, napišeš hemijsku. Znaš da je ovo jedinica i to ko kuće. Joj, ko će starcima naoči, valja kjeca popravi. Ej, nemoj se sakirat, popravit ćeš to ocen, znaš? Pustit će te da odgovaraš, ona je dobra nastavnica. Joj, to ti je sve zato što su se baš zaljubili. Ti ćeš mi reći. Ti. O, ja sam smor danas. Ubila me matematika. Šta si radila? Ponavljala biologiju. Šta za biologiju? Test je danas. Ozbiljno! Da! Znači, dva časa već to govori, ti si zaboravila. Ja sam sve zaboravila. Oj, ako dobijem dva, bit će dobro. Nemoj zezati. Svaki put pet dobiješ i sad ćeš dobiti. Hajde da požurimo, da ne zakasnimo. Nemoj mi dizati. Hajde, i sad će bosan. Hajde. Ej, brate, javila mi se. Ko? Ona. Ozbiljno. Bit će nešto. Bit će. Kad smo već kod nje, ona je tu. Ja nisam ne. Užasno. Jeste li što učila iz biologije? Čitavo sam jutro učila, valjda sam nešto naučila. A šta je sad tog ima? A kontan nešto propisat, vidjet ću. A ti? Samo ću vas pogledati. Ja nisam knjige otvorila. I ja vidi ko je tam. Ja sam ovdje. A šta sad glumiš kad se zaljubila na malo? Da, šta sad glumiš? Priđi momku. Ako momku? Šta pričate vi? Šta pričamo? E, sad će zvoniti. Nemoj da zakasnimo, hajmo. Hajmo. Šta je? Što se zamislila? Ma, imam neku ideju, možda bismo trebali spojiti temu jedina. Pa to ti je dobra ideja. Smislit ćemo nešto. Znaš da mi uvijek nešto smislimo. Rezultati su tu, a ocjene su sljedeći. Leila 5, Emma 5, Anesa 4, Hana 3, Emela 5, Laila 2, Tarik 4, Melina 5 i Edin 1. Nastavnice, je li ja mogu popraviti ocjenu? Pošto sam danas dobre volje, možeš. Pitaću te jedno pitanje kako bi dobio 2. Šta je ćelija? Ćelija je osnovna jedinica građe i funkcije svih živih bića. Dobro, dobio si 2. Emela i ja smo mislili da bismo možda trebali spojiti emu i jedine. Pa to je bar lako. Samo organizujemo neko zajedničko druženje. Kako misliš lako? Šta, mi se sad družimo i kako da ispojimo? Imam ideju. Možemo igrati istinu ili izazov. E pa vidiš, to je super ideja, ali kod koga ćemo? Pa možemo kod mene. Ali naravno, moramo im postaviti neka interesantna pitanja. Hvala Emela što sam nas pozvala na ovaj parti, baš je super. Nema na čemu. Da, baš je fora što smo svi skupa. Ekstra.
E, ljudi, hajmo malo sjest. Čekajte, pa hajmo igrati test na izazov. Idemo! Gas muziku! Istina ili izazov? Istina. U koga si zaljubljen? U Emu. Oh! Misija ovoga druženja je bila da vas dvoje spojimo, što znači da je misija uspješna. To! E baš ste namazani!